Idemo dalje. Hrvatska, Španija. Aha, Hrvati imaju 3, Španci 3, i? Turska i Češka teško mogu. Dobro, i ajde prognozirajte mi Hrvatska, Španija. Hrvatska, Španija. Dobro. Pa tu može sva tri znaka. Sad čekaju nas sve, koliko ja znam Česi. Hrvatska, Španija, dobiju vas Španci 2 razlike. Neće, tako bi Česi, Česi dobiju Turke. Biće 1-1, 100%. E pa dobro, kad kažeš, vidi, Česi dobiju Turke 2 razlike, vas dobiju lepo Španci 2 razlike i nama Česi ima dovoljan bod protiv vas. Dobro, i idete kući nazad sa Modrićem. Šta misliš o tome? Sve mislim opcije. Da neće ovaj put biti tako. Sve